što je promašio ono u ostručnici. Znaš? Aha. Da, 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 onaj mali. Filip je našao negde u recent, ja sam ih kako brisao, ali on se opet vrate. Majka vide da ti udariše sina, ništa ti, mesto da si uskočilo u teren. Pa ni ne gledaš. Pa nisi ni videla, pa ni ne gledaš. Nemoj tu da drivljaš. Ideš! Baš prvo. Ti uopšte stoji. Stoji. E, drugi put. Mora da i on bi na nekom. Brate mili. Pa što tako je? Vreme je za prvi. Što? Vreme je za prvi. Misliš? Pa vreme. Skoliko? A, evo ga cijela.
Ajde, te diži se iz tog kaznenog prostora. Gledaj, Stefan, ti ćeš! Kako, takav for, da, jevoš. Mogu da verujem, ne samo.
Tako je, tako je. Ti Maro, ko da si na plaži u Grčkoj? Donac, donac. Što Filip nije pustio tu loptu da ide u aut. Ne znam, možda nije htio da riši. Aj, dečko bre, nema, nemoj toliko. Yeah.
on me. Bravo, Filipe. Između dvojice. Pusti mu, jebo. Bi ofsajd. Gde ćeš toliko pre? Gde si izašao? Pa pogledaj gde si. Pa lobujete. Samo ovo je bi ofsajd, meni se čini. Znam ali stao. Pazi, stao. Ovaj se namešta. Bio jedno 3 metra u ofsajdu. A dva igrača oko njega. Nije. Tako je! Vidiš, sad je ušao, sad je. Sad je uradio. Miro, utakmica zato što šta ti je, šta ću? Kasnije, 10 minuta. Nisam.
nisam vidio koliko je bilo sad. Ja sam vidio 38. Otkrim. Nijedan i drugi. Druga strana! Druga, bre! O, prvi šut, bravo! On je dao odmah. Visoki Filip vata sve lopte glavom. Ja, je. Ovo je prilike kod da ga gađu. Odmah šut. Dobro, gledaj. Ko to radi, Branko? Dobro, da, i... To može samo DGS, ja mislim. Ima
znaju gde. Problem, veliki problem, ako ti reći, da, evo tako, čao. Pružimo sljedeći put ruku. Namerno išao. Kakva koska je. Koja koska. Tako je, bravo. Što me ne prati čovjek? Što četvrta ne prati? Druga strana. Thank you.
Pazi jebote, poginut će. Poše boginic. Dobro. Nisu još. Sara dobila. Koliko ima? Na obrazu. Ima i na čelu. Offside. Offside. Ovaj sam sve lopte je glavom pokupio, koji mu je đavo? Thank you.
nećete? Dugo si izdržao. Ništa, di 11-ica prešla na desnu stranu. Do a lot. Ajde, ne seri ti s trećim putem, majke ti. O, direktno loptu uzeo. Uopšte pipno ga nije. Što da bude ofsajdni pod raznim. Ajde bre, za glupost. Svirao mu je ranije. Bez veze i postoji mogućnost da se bez veze i da napravi neki faul i da dobije drugi žut. Sam mi sebi uzeše loptu. Bravo, Kaura. Dobro. Hajde sad! Nemaš nikoga. Jo! Šta je problem? Samo da je pošao na drugu stranu. Ajde Filipe, ajde! Vamos!
minut. Thank you.